Ono što negde je interesantno kada kažu zanatlije u Pirotu i pomenuti Ibarski kraj, svi kažu Ogičević. I to je, ova kovačka radnja zaista ima dugu tradiciju. Dugu tradiciju, evo ja ću da pokažem onu sliku tamo, to je slika kad smo tu bili u nizu tri kovačke radnje. I ovaj, bilo je posle i preko glave, znači ranije. A sad je, znači... Jel to prva vaša? Da, da. Onako kako je prvo izgledalo. I tu su bile tri, znači u nizu kovačke radnje. I za svakog imamo posao. Svi su radili, mogli da se živi, da se zarađuje, ali sad teško. Sada se deca ne interesuju za ovo? Pa ne, oni imaju, oni su u nekoj drugoj branši, tako da... Ajde da se nadamo da će možda ovaj razgovor da nekom detetu bude interesantan pa da dođe da vas pita da nauči malo. Ja bih volao nekome da prenesem od mladih nekom. Jel biste imali vremena da dođe neko mlađi tu da vam pomogne, a ujedno i da nauči nešto od vas? Dobro, težak posao, u ovom vremenu od njega ne može da se živi, ali je lepo. Pretpostavljam da negde negujete i to da ljudi koji vas znaju svakodnevno svrate, jave vam se ovde, porazgovarate malo. Kako da ne, dolaze mi prijatelji, drugari, svaki dan gledaju kako radim, šalimo se. Da prođe vreme. Da prođe vreme i tako.